Ako ni zbog čeg drugog, moje mišljenje je da naša javna administracija treba ozbiljnije da počne da koristi nalaze državne revizorske institucije, pre svega revizije svrsishodnosti, da bi poboljšala svoj učinak u planiranju, ali i trošenju sredstava koje nam dolaze od Evropske unije i od drugih donatora. Sada govorimo o IPA fondovima od 200-tinak miliona evra godišnje, ali u jednom trenutku kad postanemo država članica, govorit ćemo bukvalno o milijardama evra koje će se slivati u ovu državu. Ne sme da nam se desi ono što se desilo nekim zemljama u regionu, da vrlo mali procenat tog novca zapravo iskoristimo i da maltene postanemo neto kontributor, a samim tim neto gubitnik evropske integracije, umesto da to za svoje građane i za svoju državu iskoristimo kao veliku pogodnost. Koji su to koraci koje treba preduzeti da se to ne bi dogodilo? Jedan od mogućnosti jeste upravo revizija svrsishodnosti, jedna od drugih mogućnosti jesu funkcionalize koje se sada rade, da vi prosto i sa jedne nezavisne i sa druge vladine strane znate s čime raspolažete i šta vam još treba. Kao što je neko rekao, da to ukrstimo, sigurno će brojke pokazati da više treba da se otpusti nego što treba da se zaposli, tako da je to. Ali ko treba da se zaposli, to je pitanje. Dakle, trebaju nam ljudi koji imaju određena znanja, određene sposobnosti, određene kvalitete. I ako se taj proces uradi onako kako su uradile neke uspešne države kao što je Poljska i Letonija, možete doći do toga da preko 95% sredstava koje se vam na raspolaganju zapravo iskoristite.